Kada se dođe na Ohrid, čovek ima utisak da je došao na more. Barem je to bio moj utisak. Ohrid se nalazi na 700 metara nadmorske visine i, kako kažu, ima tu izmenjenu mediteransku klimu. Razlog za to su ove planine iza mene, međutim, one nisu tu samo da bi menjale klimu i da bi ulepšavale i ovako lep pejzaž. Mnogi turisti koji dođu na Ohrid iskoriste priliku, krenu par kilometara uzbrdo i tu ih dočeka potpuno drugačija atmosfera. Tamo je krajolik malo drugačiji, domaćini su i dalje ljubazni, kuhinja je malo drugačija, ali za one koje vole zaista aktivan odmor, to je pravo mesto, to je nešto što treba probati. U ovom slučaju, moj domaćin i vodič je bio Goran, koji se inače bavi turizmom. Goran je elem rešio da od svog rodnog sela napravi turistički centar, iako mu niko nije verovao. I na dobrom je putu da uspe. Pa Gorane, gde si me ovo doveo? Okej, Ohrid je dole, ali tako? Da, Ohrid vam leži, vidite, Ohridsko jezero. A mi smo, Ohrid je na kojoj visini? Pa Ohridsko jezero, najviši nivo Ohridskog jezera leži negdje, a i sam grad na 700, evo, kažemo 700 metara visine, a mi se nalazimo ovdje na 1250. 1250? Da. Dakle, tamo je more, ovdje su planine. Reci mi, ovaj pogled je stvarno fantastičan. Šta se sve tu vidi? Tu je vidik, ok, sad možda ne baš toliko, ali šta sve mogu da vidimo odavde? Vidite, tamo skroz iza. Dobro. Onaj zadnji vrh nekako u oblacima, to vam je Magaro, to je najviši vrh Galičice. Dobro. Koja vam je, znate, i nacionalni park i to. U prednjem planu to vam je stari grad, znači Ohrid. To je Hrid. Hrid, da. Ohrid. Na zapadnoj strani vam je Jablanica, to je planina iza Struge. Vamo vam je na ovu stranu Karaorman. Sa ove strane imate Ilinsku planinu, Plahjansku, Pelister, tako da vam ovo je sve zaokruženo vrhovima preko 2000 metara. Vozdušnom linijom nema ni 10 km, ali kad idete putem, to je 20 km od grada u planini. A kada se dobro pešači po šumi i po prašumi, šta se onda pojede posle? Onda se ide u tradicionalnu seosku kuću, gde gospođe iz sela, domaćinke pripremaju komad. Komad? Da. Hajde da vidim kako se to pravi. Šta imate tu? Brašno? Brašno, sol, malo maslo i voda. Voda? Da. Je li voda hladna ili? Mlaka. Mlaka voda. Da. Pa ništa, ajte vi krenite da mesite. Znači malo soli, malo vode, malo brašna. Da. I malo ulja. Da. Mesto se zove Kuratica, a ovo što pravim je komad. Tradicionalna makedonska pita. Da bi napravio pitu, u svakom slučaju treba mi brašno. Pola kilograma brašna za početak, kašičica soli i oko 2,5 decilitra mlake vode. Verovatno će mi trebati još, ali o tom potom. Počet ću da mesim, pa ću da vidim. Elem, ovo testo je isto kao za bilo koju drugu pitu. Pravi se samo od brašna, vode i soli. Malo se dodaje ulja, što ću sad i da uradim. Otprilike 2 kašike. Sad, vreme je da malo ozbiljnije ovo premesim. Dobro, treba da ubrašnjavam i podlogu i ruke i krećem da mesim. Treba da dobijem glatko testo, malo tvrđe, jer ću ga ostaviti i da odmori, a onda ću ga razvlačiti oklagijom. Evo, imam savršenu jufku testa, elastično, malo tvrđe. Sada ću da ga upakujem u prijanjujuću foliju da odmori jedno pola sata, a za to vreme ja pravim fil. Fil počinjem da pravim tako što ću prvo odmrznuti malo spanaća. Potrebno mi je 100 grama spanaća. Tamo smo koristili koprivu, ali sada je nema. Dakle, može i spanać. I nastavljam tako što ću izrendati jedan krompir, nešto praziluka i nešto mladog belog sira. Ovdje imam oko 200 grama sira.
Praziluka imam 150 grama i samo ću ga iseći, što sitnije to bolje. Jer komad, kako mi je moja domaćica i učiteljica Kristina objasnila, može da se pravi sa bilo čime. Može i jabuka da se stavi, može i tikva, i soprasam, onaj u Srbiji, kako se kaže, nije. Praziluk? Praziluk, ja. Dobro. Kao i svaka druga pita. A meni ova kombinacija danas odgovara. Inače, Goran je jedan od onih ljudi koji zaista uživa u svom poslu, u druženju sa turistima, a u krajnjoj liniji i pokazivanju lepota svoje zemlje. Šta ćeš lepše od toga? Dođu ti ljudi, pokažeš im svoj kraj, ugostiš ih, oni odu sretni, dođu ponovo, sjajan posao. Praziluk je spreman. Sada treba da izrendam i krompir. Jedan krompir, što je otprilike 100 grama. Krompir nije kuvan, on je svež. Termički će biti obrađen kada upiti kao fil bude završio u rerni. Spanec se sigurno otopio. Soli neću dodavati, pošto je ovaj moj sir slan, ali po potrebi, naravno, treba dodati i soli. I samo još jednu kašičicu suvog bosiljka. I evo, ovaj moj fil je gotov. Dakle, 100 grama spanaća, 150 grama praziluka, 100 grama krompira, 200 grama sira, kašičica bosiljka, bez soli, pošto je sir dovoljno slan, i dodat ću na kraju i malo bivera. Otprilike pola kašičice. Ako voli pikantnije, stavlja više. Moje testo za komad je dovoljno odmorilo, fil je spreman, dakle krećem da razvijam praktično kore za pitu. Malo ću premesiti testo, podeliti ga na 2 dela da bi mi bilo lakše. Jednu polovinu ostavljam sa strane, a ovu drugu odmah krećem da razvijam. Prvo ću malo samo rukama, a onda i oklagijom. Jako je važno da imam brašno po celoj radnoj površini, da bi mogao lepo da razvijam ovo testo. Oklagija je tu i njoj treba malo brašna. I koliko ja sad tanjim ovo moje testo, pa da bude što tanje moguće. Testo sam lepo razvukao, nafilovat ću ga sa pola ovog fila, druga polovina mi treba za ostatak testa. I to ću raditi rukama, tako je najjednostavnije. Inače, kako mi je gospođa Kristina objasnila, komad može da se pravi sa bilo kojim filom, pod uslovom da se radi sa ljubavlju. I ako se ima prava oklagija. I posle vi to razločite sa ovom oklagijom, da? Da, s ovu oklagiju radim. A ovo je neka specijalna, dakle vam ovako oklagije. Ovo još nisam video sa ovim metalnim ovako. Muž mi napravio. Znači, mislio je na vas. Da mu pravim pit. Pa dobro, znači za dobru pitu mora dobra oklagija da bude. Oklagija napravljena s ljubavlju, za pite sa još više ljubavi, naravno. Sada treba ovo dobro da nauljim. Tu opet nema neka tačna mera, otprilike će mi trebati oko decilitar ulja za sve zajedno. Malo ću oprati ruke. Pošto želim da fil bude samo u piti, ne i na piti. I lepo krenem da savijam pitu. Baš kao bilo koju drugu. Kako se to oduvek radilo, i u Makedoniji, i u Srbiji, pa praktično na celom Balkanu. Kada se testo razloči sa oklagijom, ono obično bude malo deblje nego kada se to radi onako kao na stolnjaku, ali ovo je varijanta koja se tako pravi. I kako ja rešavam taj problem debljine? Pa prosto sada malo još rastegnem celu ovu pitu, istanje se kore, ove viškove skinem i sada pravim onog puža kako komad već treba da izgleda.
Ovo je centar, a od ove jufke ću napraviti i ostatak. U svakom slučaju, vreme je da ovo stavim u pleh, koji ću malo da nauljim. I nastavljam gde sam stao. Imam još pola testa i pola fila. Fil je na svom mestu, ulje i ponavljam proces. Na mestima gde nisam stavio dovoljno brašna, malo se i zalepilo, ali to u ovoj fazi uopšte ne smeta. Čak i ako mi se pocepa testo, lako ću to da rešim. Malo ću samo skinuti ove krajeve, opet razvući pitu, jer tako dobijam tanje testo. I lepo ređam u pleh, tako da to izgleda kao nastavak ovog prvog. Još malo ulja. I još moram da premažem umućenim jajetom. Rernu sam zagrejao na 200 stepeni. Ovaj moj komad premazujem umućenim jajetom i za nekih 25 minuta ova moja pita izlazi iz rerne onako zlatno žuta. Neki bi rekli i zlatno rumena. Pravac rerne. Ете го испековме сега. Pa to izgleda fenomenalno. Je li to sad najslađe ovako kad se rukama Да, со кида? рукама најсладже. A odakle se kreće? Iz sredine ili iz kraja? Тука почнете. I evo ga, komad. Moj, a kao da ga je pravila Kristina. U današnje vreme turisti traže mnogo više od pukog boravka na jednom mestu. Pa makar to bilo lepo mesto kao što je Ohrid. Jezero, kao na moru. Traže malo više. Traže autentičnu hranu, autentične ljude i toplu atmosferu, gde god da krenu. To je ono što sam ja osetio kada sam zadnji put bio u Kuratici. Kod Kristine i Gorana. Komad pita za 4 osobe. Testo 500 grama brašna, 3 decilitra mlake vode, 1 kašičica soli, 2 kašike ulja, fil, 100 grama spanaća, 100 grama krompira, 150 grama praziluka, 200 grama belog sira, pola kašičice bosiljka, 1 kašičica bibera, 1 jaje za premazivanje. Oho, hvala. O, vruće, vruće. Вруче, ја. E pa Jer svaka dobro čast. izgleda. Ne samo što dobro izgleda, nego i sjajnog ukusa. Da, Ovo je da, prava da. ona domaća Da, pita. Domaća pita, ja. A na ovom svežem vazduhu još je ukusnije. Još ukusnije na ovo ladno vreme. Posle prirode, Da. pešačenja, šume, prašume, Još svaka slađe, čast. ja. Još slađe, još slađe. Puno vam hvala, divni ste bili. Ovako specijalitet se ne sreće često. Dobro je tako, selsko pravo. Seosko pravo, nego šta? Da. Posle ovakvog obroka samo nam slatko pada na pamet. O višku kilograma ne želimo da mislimo, bar ne sada. Sad je život prekratak za brigu, a taman ima vremena za slast.